Siljada, ne znam da li se sećate šta je juče bilo, ko je bio na lajvu, nek napiše jedan u četu. Da vidimo šta je, jel se sećate ovog momenta, ljudi moji, da li se sećate? Prepadok se. Kako? Ne. Za To sedam opet isto. sedmicu, ajde. Znači, upao nam je počinki. Upao nam je, daj bre, šta je ovo, gasio. Upao nam je počinki i kako se zove, imao sam 200 evra na počinki i ovo se Može. desilo ako niste bili. Pet, može, bravo. Može. Jedno, bravo. Uf, uf, Uf. uf, dobro, dobro. Dobar, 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 Lele, dobar! lele, Jebo daj te! 600x ide dem. Aaaa, 300x, 600x, ne, jebati bre! Jaaa! Lele. Srušit ću, aaaa! A nije iza Ajde. najgorih. Bukvalno u isto mesto ko malo pre Ajde, padnje, aj. ajde, Aj, molim te. jo! Aj, molim te. Desno. Desno. evra je upalo juče na počinkiju, tako da danas, zahvaljujući ovom dešavanju od juče, ako ste bili tu, videli ste, zahvaljujući tome, danas imamo ogroman, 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 čekaj da podižem samo kameru, malo mi je prebliže jer mi je pala kamera, kako zove, ogroman bonus hunt i onda i ćemo imati ogroman turnir, tako da ostavite danas, imate šansu da osvojite lovicu, a moram da čuvam glase žice, majke mi, baš sam prevoštio grlo, vrištao sam, još je bolelo grlo i još evo danas pijem zero, ladan, leden, ali ne mogu da jedem piletinu i pirinač bez zera, teško je, majke mi. Najveći vin on, brat. Jel ima turnir, brat? Gle, nije odigrao ovo, šteta, brat. Šta da odigrao, bacio neki sređe od... jebote, kurac. Gle, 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 gle. Nije dobro. Čuti, dobro je. Dobro je, dobro je, dobro je. Ludnica juče, tako da danas, ljudi... Ne... No.